Ovako, tri učesnika na kojima smo promenili mišljenje na gore, ubedljivo broj jedan za mene je gospodin Čuburac, gospodar Prstenova. On je za mene ogromno razočarenje, to sam rekao njemu i ovako sam časko malo sa ljudima, zato što je, očekivao sam u čoveka više. Čovek je lep. I sem toga, onako je onako šmekerski nastupio sa osmehom, ima zube, šali se, ušao je s pričom. Osam jezika, šest fakulteta ili šest jezika, osam fakulteta. A pretvorio se u žickanje oko kuhinje. A da toliko čovjek bude, da se postavlja u potlačen položaj, a realno sam ga doživljavao kao jednog moćnog igrača, čoveka onako elokventnog, pametnog, karizmatičnog, da bude zaljubljenik u reality, da on dalje ostane fan reality, a može, izvolite, slažete se? On je... Ja sam duku rekao da komentarišem, ne slažem se baš nešto. Aha. Mislim, ne slažem se. Ajde, da završi rečenicu pa reci. Digao sam ruku za Milena. Za reč, bre. On i dalje izgleda kao fan reality, zato što se on obraća ljudima u podređenom položaju, a realno i dalje verujem da ima nade da može se vrati, čovjek bude ono što jeste, ono što sam očekivao od njega da bude, a to je nešto više. Druga osoba, Bebica. Jebi ga, mi imamo nešto lično, ali to lično se svede samo na dve reči. Čovek dobacuje, ali to što on dobacuje, ja mu nikad ne odgovorim, voleo bi da mu odgovorim, a šta da odgovorim čoveku koji izgleda kao da ima IQ minus 1058 miliona. To što on govori deluje baš onako glupavo, kao čovek neki koji ono, ima inteligenciju, baš problem ono između debila i imbicila, to je latinski. Nije uvreda. Ne sviđa mi se njegov osmeh, djeluje mi ljigavo, onako kao ljigao čoveka sa ovim osmehom, onako tankim listena. I onda je neka vritanjeta. I realno me razočarao, mislim se da ima šta da kaže, ako želi da mi dobaci, ako želi da uvredi, ako želi nešto da uradi, nek upotrebi jednu rečenicu, sutra nek upotrebi drugu, bilo šta. Nek mi kaže nešto da bi mogao da mu odgovorim. Ja ga pogledam, ja mu nikad ne odgovorim, nema šta da odgovorim. Baš glupavo, znači ono totalno, ono mislim da je ljigav i da je jako glup i to što dobacuje, nek mu došapne neko 5-6 rečenica, molim vas. I to je to. I treća osoba, mala ova, kako se zove, ja nisam ni znao ime, poluzavršeni silikonski projekat, onaj što mu fali još nos da se dovrši i kičma, bez kičmenjak. Ima ona mala, tatu, mister, majstor. Ja sam promenio baš mišljenje, nekako smo imali, smo neki odnos u... I evo kaže da je popušen kurac, izgleda i to treba, na ovu silikonsku doradu izgleda treba jedan muški polni organ. Možeš da mi uzmeš naravno? Ja sam promenio to mišljenje, mi smo imali taj lep odnos u karantinu, ovako nismo pričali, devojka sedi tu ćuti. Tamo smo proveli neko vrijeme i bili smo protivnici. Mi smo tamo bili protivnici, ja sam žarko želeo ovdje da ostanem. I imam i zbog koga, imam i da moram. I želao sam da se borim da ostanem i ona je bila moj protivnik, ali smo kao protivnici dalje dostojanstveno proveli vrijeme. To je bio moj rekord, da ja nisam jeo, rekord mog života u kome nisam jeo i Sneža se pojavila sa neke dve prljave palačinke koje sam podijelio sa svojim protivnikom kao i reči i ovako, sve druge lepe reči. To nisam nikad spominjao, to se ne spominje, podeli se, ideš dalje. I delovalo sve kao fair play do onog sudara kosovskog boja ispred supermarketa, gdje ta ista osoba, kako se zove, kada smo zamenili uloge, ispadne ono što ispadne, svi ste vidjeli, da ošte ne priča, meni toliko gora kukus, to što je ona bila na vratima tog supermarketa. Da Bog da ja crkav ovdje srušio se od gladi, ne bio takav. Jedino što ja ne mogu baš da zapinjem svoju filozofiju, jer sam i kao muški partner obavezan prema svom ženskom partneru da obezbedim koliko toliko da mi ne padnemo ovdje od gladi i od drugih stvari s nogu. Ali da Bog da ja ovdje bio prvi koji se srušio, pa da vam ostavim utisak da to drugačije treba da se izvede. I da Bog da tri put pao, ne bio takav čovjek šta je bila ta... poluzavršeni silikonski projekat, ovaj kičmu je treba bez kičmenjaku, ovako grbavo ide, kičmu treba se dogradi, to što je ona bila na tim vratima. Da Bog da se srušio, nikad tako nešto ne bio i to je moje najveće razočarenje ovdje za sada od svega i to je to, tri komada. Čuvurać Jovana, ko je treći? Bebica. A Bebica. E, Janjuša, izvoli. Ovaj...
Hvala Mikiju još jednom, čestitamo mu svi od srca. Ovu temu, ja mislim da je nezahvalno još komentarisati, dvije nedelje tek prošlo, ali ima nekog smisla, tako da ću ja neću otprilike komentarisati lično. Što se mene tiče, komentarisat ću ovako što sam ja mogao da vidim u ove dvije nedelje kako, ko se i šta se ponaša. Prvo ću navesti majku četvoro djece. Ona je za mene, da kažeš, u ovoj temi jedna od tih. Je žena koja trči po kući da nekoga moli da ispriča ona neke svoje priče koje, ajde da kažeš, nisu uopšte za da kažeš nikakvu pohvalu. Njoj je bitno izgleda da se bori u ovaj reality, da ostane što duže, ma na koji bilo koji način. Nema granice, nema uopšte, jednostavno, ne sviđa mi se njen boravak ovde. Ako je misli da je u realitiju jedino opstajanje što ćeš doći da ispričaš šta ti se desilo i to, malo nije baš tako. Tako da nju ću navesti prvu. Drugu osobu, Jovanu ovu pjevačicu ću navesti. Ona je također za mene razočarenje. Djevojka koja ima 28 godina, jes malo s moje strane da kažeš sad grubo, ali sa 28 godina da ne možeš da ukapiraš 6 puta 2, to mi ne ide nikako u glavu. Ako se praviš da si budala, još gore. Ako si budala, stvarno onda još gore. Nju ću navesti. Treću osobu ću navesti gospođu Jasminu. Treću osobu ću navesti gospođu Jasminu Anu. Također za mene je jedno od razočarenja iz razloga što mislim da je neko ko je jako načita, neko ko je, da kažemo, ima šta da kaže, a još nismo čuli da je još išta rekao u ovom realitiju za 14 dana. Ovde su i neki koji su, da kažeš, ni osnovnu školu nisu završili, pa su imali šta da kažu, bar nešto. Ja ne znam, gospođo Jasmina Ana, šta se dešava sa vama. Vi sa 60 godina ne možete da nemate taj autoritet da bar jedno parče hleba dobijete dnevno ili paštetu, nego govorite da 3 dana niste jeli. Vi ste jedna spisateljica koja, pravo da vam kažem, ovde svira kurcu. Nema šta da mi se zahvaljujete, gospođe. Nema šta da mi se zahvaljujete. Od vas sam očekivao da ćete ovdje da budete neko ko će, da kažeš, malo onako biti živahniji, aktivniji. Totalno ste kao onaj balon posle nove godine na garniši što stoji kad se skine tamo krajem januara, onako izduvan. Izduvan balon. Tako da to je otprilike za mene te 3 osobe, ne bi puno da pričam, ima još ljudi koji će pričati, toliko od mene. Hvala, Lakić. Videla sam sve ruke, samo redom. Dobar dan, poštovani gledalci. Miki, hvala još jednom na posluženju. Šteta što ne mogu tastu da ostavim parče ribe, on bi uživao. Pa ništa, evo čujem... Čuti dole! Neko mi tu suflira da navedem mog druga Terzu, neću ga navesti. To što smo imali verbalni okršaj ne znači da sam se razočarao u njega. Sasvim je normalno ovde iz dana u dan da imamo i neke sukobe mišljenja i da se mimo ilazimo što se tiče nekih stvari. Tako da ne mogu navesti neko ko mi ovde drag i s kim imam. Generalno, niko mi od vas ovde ne znači. Nisam došao sa vama da se družim. Jesam jer, eto, živimo pod istim krovom, pa i to sasvim normalno da imamo neko ko nam je malo više drag, neko malo manje. Generalno, kad izađemo napolje, onda ćemo da vidimo gde smo i šta smo. Osoba koja me je razočarala, neko koga znam još od ranije i ko je u ovom realitiju pokazao, onako da je malo skrenuo sa pravih smernica, jeste moja draga Lazić, odnosno Bošković, Slađa, zato što jednostavno jednom je napravila kardinalnu grešku u svom životu, drugi put je napravila kardinalnu grešku. Mislim da drugačije treba da se baziraš u ovom realitiju. Imaš kvaliteta, nije ti uopšte potrebno da ideš sa Manuelom i da ovo, jeste to možda dobro za realiti nešto, ali s obzirom da imaš nekog ko te napolju čeka,
sve ono što izrekneš ovde ima neku težinu i ne treba da narušavaš neki mir napolju zarad ne znam ja čega. To ti je moj prijateljski savjet. Mnogi se uvrede kada nekom kažem ovde ono što mislim. Prosto ako ne želite da čujete pravu istinu, onda ne morate ni da je slušate. Ja mislim da je to odlik ajde nekog pravog drugarstva, kako god ga već nazivali. Tako da Slađe na prvom mjestu. Na drugom mjestu je Boža Jones. Boža Jones je neko ko je prošle sezone, eto, kako čujemo ovde iz priče prošlih zadrugara, imao te neke njegove i burne reakcije i trčkaro za kadrom i ostalo. Mislim da ima puno drugih nekih stvari da pokaže ovde. Ispao iz kola se Kasinović, izgovorio svašta nešto Bojani, što je jako pogodilo i nije. I ja sam ga posavjetao da ne treba da ide tim nekim stopama i da bude mali Mića. Mali Mića, jer ne možeš nikada da budeš, mislim, ne generalno da ne možeš da budeš Mića. Mića to radi sa stilom i umeš da se baziraš na nekim drugim stvarima, ne da budeš tu u svakoj čorbi mirođija. Mislim da ti to možeš puno bolje. Treća osoba je Miljana. Miljana Kulić. Miljana Kulić je neko ko je jako elokventan, neko ko je jako pametan i bistar, iako je mnogi osporavaju i govore da je ludača, da nije normalno u glavi i da je frik. To mi govore napolju. Međutim, ja svi tim istim ljudima napolju pričam, poznavajući Miksi iz prethodnih nekih sezona, da je možda i ovdje jedna od najinteligentnijih ljudi, mudro prati sve, pomno prati, dolazi dobro do nekih zaključaka, samo što eto i ove sezone malo, da kažem, ispala iz tog koloseka, rekla da će bude same individue, ajde pokleka je, ne mogu sada da ti sudim, ne znam nija koliko, ali s obzirom da imaš nekog napolju i da to može da se odrazi, najviše znaš na koga, ne trebaju priče da se plasiraju napolju i pričaju o onome koga najviše voliš upravo zbog onoga što ti se desilo prethodne večer. Eto, to su tri osobe. Hvala puno, molim. Ramize. Izvoli. Pa teško je ne brojete ovdje. Inače... Videla sam te, Luka. Čekaj, ima ljudi ispred tebe koji su se javili. Šta? Ja mogu samo da se razočaram u one ljude koji su meni dragi. I baš tako, dragi. Naprimjer, Terza mi je prvi. Malo sam se u njega razočarao zbog neke... Ajde tišina da čovjek završi. Znači, tri osobe koje su te razočarale na lošije. Na lošije, nego kako nego na lošije. Karakter me nešto slab. Ide od devojke do devojke, malo, znaš, nije baš to pohvalno, znaš. Eto, to je za njega. Naprimjer, za Aca. Mislio sam da će bude malo bolja komunikacija sa njim. S početka smo krenuli, malo je sad nešto utišao, isto kada mi pomalo izbjegava. I za Munjeza, najviše sam se u njega razočarao. Svaki dan ćemo trenirat, kaže, po 5 dana beži od mene. Dalje ne smije sa mnom da trenira, ali, eto to, otprilike to. Hvala, Munjez. Ja da ustavim, jel? Da, da. Dobar dan svima, prijatno vam bilo. Miki, sve najbolje da ti je živo zdravo dete. E pa ovako. Teo sam Slađu da navedem, međutim bio je verbalan sukob. Izgladit ćemo ja i ona to kad tad, ništa je ne zameram. Do sad sam razmišljao o tome, samo sam zato naveo. Moram da navedem na prvo mesto Uroša zato što imam obrazloženje, ozbiljno nemam ništa protiv njega lično. Prva dva, neću da se ponavljam, ta priča mi je dosadna više, prva dva dana da je bio problem, pa sljedeća dva dana da sam pokušao da mu izađem u susret, pošto vidim da je prazna glava, da ono da vidimo da to regulišamo na nekim tokom, da nemamo problem, međutim ne mogu. Razočaran sam mnogo u njega zato što nema poštovanja, kako se zove, nema poštovanja prema starima. Govorim šta mi najviše smeta, to što je on, to me ne interesuje. Što nema poštovanja prema starijima, što nema vokabular mu je strašan. Čim ga napadne neko, on počne da se dernja, mislim vređa, nebitno. Ajde, neću puno o njemu da pričam, znači on mi je na prvom mestu. Na drugom mestu će mi biti, odlučio sam bio samo da se pogledam, Boža Jones zbog sinoć, ništa lično, zbog sinoć onog ponašanja, zato što mislim da ni u kakvom ludilu ne smeš onako nešto da izrekneš, zato što se osjećam ja lično kao da sad ljudi čekaju da neko napravi neku grešku, da kaže neki najveći svoj problem, da bi ga vi, kad uđete u sukob sa njim, jedva dočekali da ga načepite baš za taj problem koji ga
najviše boli i to mi je baš strašno onako i baš mi je ostalo, baš sam se poremetio jutros gde nisam želeo s njim da razgovaram do danas naravno, zato što ne bi znao šta da mu kažem, trebali smo da imamo konverzaciju jutros posle tog problema, međutim nisam mogao, osjećao sam se nekako da bi ja ušao s njim u problem zato što mi je, još jednom ponavljam, strašno. I treće, navešću gospođu Vesnu, zato što čujem kad god se nešto priča, kad god su neke teme u pitanju, ne javi se žena, ništa, vidim da melje u bradu, nemam ništa lično, za mene čak šta više ništa žena nije rekla. Međutim, kako prolazi vrijeme u tokom tog dana, ja čujem od ove osobe rekla ovo, čujem od ove osobe rekla ono, nemoguće da ovdje 15 osoba laže. Ja mislim da je ovdje bitno da imaš, ako imaš šta da izneseš, da ustaneš, da kažeš javno, da svi to čujemo, a ne da se melje u bradu, zato što baš iz takvih stvari nastaje problem. Hvala lepo, to je 3-8. Matora? Samo još jednom se zahvalim Mikiju na poklonima, ljubim i Dunju i Arseniju, je li tako? Da, Arseniju. Živ i zdrav i žao mi je što nisam tamo sa vama. Da, ljubimo te puno, Miki, hvala puno. Pa ovako, znaš kako, ja se uvek vodim lično ako mi je nešto radilo. I naravno da postoje ljudi koji su mene i Anitu da li ovdje uvredili ili mene degradirali, prvo ću njih, ali moram da priznam da postoje ljudi o kojima već pričam 3-4 dana i bilo bi mi suludo da ne navedem ni njih. Dakle, prvo ću ove što se zna definitivno, kako se zove, eto, znam šta je Uroš Mali rekao, u meni i Aniti si imao, ajde, ne mogu kažem tu drugara, ali neko ko će uvek da te posavetuje ili nešto, video si da sam se distancirala, ja te ništa, nemoj da misliš da ti ja nešto loše želim ili da ću ti ja nešto nažao raditi, prosto sam se distancirala zato što ne želim više da ti dam ni savjet ni ništa, jer desit će se nešto da ti ne prija u tom trenutku, da si nervozan ili da ti ne odgovara šta ćemo niti da ti kažemo i da kažeš opet ti si se jebala sa Zolom ili tako nešto. Tako da je to za mene lično isto poniženje, ja da dajem nekom da titram jaja ovdje, da budem tutor, nisam, da ti budem mama, tata, brat, sestra, nisam, tako da eto, ne želim prosto više da dajem pristup nekim osobama i to je to, pružila sam ruku prijateljsku, negde si izneverio i to je to, to je Uroš. Drugo, najviše mrzim kad mi neko pravila žova, da znate, ja nemam potrebu da bilo šta ovdje konstruišem neku priču ili nešto da bi bilo u centru pažnje, ne bi li iskomentarisala neku temu. Definitivno je to meni bio Boža, ne znam šta mu se desilo i svi vi koji kažete ništa lično. Da, meni je lično, ali ovdje živim sa nekim. Ne može da ne bude lično, kao što je malo pre Munja rekao. Znači, svi ovdje živimo, donekle delimo ovaj prostor i vazduh. Meni je poražavajuće da neko može da dođe. To moraš da imaš u sebi. Ja sam 10 godina u realitiju, psujem. I to se zna da mi je rečni katastrofa, ali nikad ne bi iskoristila nešto tako, ne bi li nekoga do te mere ponizila i uvredila. Ne znam šta se dobije, ja sam to doživljavala isto u realitiju, čak od osoba koje su mi bile jako bliske, tako da su za mene te osobe, ne mogu da kažem ni zle, nešto najgore što postoji. Znači to moraš da imaš u sebi, da budeš suštinski loš čovek. Tako da meni tu prestaje svaka komunikacija i sve. I eto, imala sam, moram da napomenem, ništa nije bilo sad neko preterano vređanje ili bilo šta, ali negdje gdje je moglo da eskalira malo više, to je kad sam vidjela Jovanu i Anitu da se guraju ispred prodavnice. U tom trenutku mi je pala klapna jer sam vidjela da li je Anita prvo gurnula nju, da li je ovo, ja sam vidjela kako je Jovana odgurnula Anitu, negdje mi se to nije svidjelo, mada svaka ti čast, rekla mi Anita posle da si prišla, da si joj rekla i izvini. Eto, ali moram prvo da navedem ljude eto, s kojima sam imala neki okršaj. Zaista, ljudi koji prvi utisak mi je recimo bio o Luki Majčici, onako, momak tu došao da se sprda, da se zeza šarlatan, odmah da kažem, to što je meni Stefan Karić drug, znači i osman što ih poštujem, poznajem, to mene boli kurac da li je on bio u kući i šta će raditi, ja sa njim živim i komentarišem ga, znači ne štedim ih niti zbog Stefana, niti zbog Osmana. Jednostavno rekla sam mu to, nisu mi se svidjele neke dve situacije, ja sam to njemu rekla u lice, raspravila sam, mislim da ima tu da ima malo tog rektilnog alpinizma, što bi rekao naš Maca. Ne znam zbog čega, nema potrebe da bude, trebaš da budeš otresi, došao si ovdje za sebe, trebaš da guraš, meni se to ne sviđa što voliš malo, pričaš jednu priču nekome, onda drugu priču, nekako imam utisak da se dodvorava bespotrebno ljudima. Ne znam zbog čega. Eto, to je moje neko mišljenje. Promenila sam Čuburac kad mi je prišao, zaista, znači tako mi je prišao, rekla sam ti da sam prišla i sa Zvezdanom. Mislila sam ono, ništa nisi bio nametljiv, ništa nisi bio sada nešto da si se guro. Normalno smo popričali 2-3 rečenice za razliku od ostalih ljudi koji su se tu našli. Ne mislim da
Ti si meni, nemoj da misliš da mi nisi zanimljiv. Zanimljiv si i kao učesnik i sve. To što preteraš, odeš malo u ekstrem, generalno meni se malo više ne sviđa to, jer malo mi postaje dosadno. Možda mi je na početku prva 3-4 puta bilo zanimljivo i sa kumom, sad mi već malo možda u nekoj situaciji mi deluje usiljeno. Eto, samo zbog toga, inače meni, ono kad kažu ništa lično, ne volim da koristim to, nisi mi ništa ukrao, niti bilo šta, još uvek nije niko ništa, ali ne mogu da kažem da nije lično čim sam promenila mišljenje. I mislim da sam još o jednoj osobi, o Tamari, gospođa Tamari, mislim da malo je utihnula sad posle onih kritika i toga, ne trebaš da utihneš, treba da te čekaj, to samo... Čekaj, Luku, mene i Tamaru, da, tako? Ali opravo sam navela ove s kojim sam imala, kako ti kažem, okršelj neki ovako, a vi ste mi na prvi utisak ste mi delovali drugačije, negde sam s Tamarom i razmenila par reči, sve ne volim kad neko dobije neku kritiku pa utihne, ona nije klinka ovde, mislim da možeš dobro da se snađeš. Mislim, znači opet kažem, možda grešim, ako grešim ja nemam problem da se izvinim, mislim da ona krenula je nekim putem, onako malo drugačijim, htela je da se izdvoji. Mislim da, ajde reći ovako, da nije to kako se predstavlja. Meni tako deluje. Znači, ne deluje mi da je Sveta Paraskeva i da se tako predstavlja. Ona je živ čovek kao svi mi ovde smo došli. I ne bih volila da se u buduće da imamo onakve sukobe. Niti meni to treba, niti tebi. I to je to. Eto. Hvala. Slađa, ako može na... morate da čekate. Aha, sačekajte. Dobra. Slađa, izvoli, Slađa. Ajde, pošto imamo dve Slađe, može Slađa Lazić Bošković ili... može ovako, Slađa Bošković Lazić i Slađa Lazić. Prosto zato što i zbog navođenja, da znate vi, pošto ste par puta, ko je te naveo? Dva puta su te naveli, ili tako? Munjez i još neko.